Алло, алло, алло. Gdje ste opet ovdje igramo Subway Surfers u Amsterdamu, ja mislim ove peta, koja je četvrta, nemam pojma koja. I ovaj put imamo ovu devojku, ovo huligana. Sad možemo i ovu da kupimo, sad ćemo. Kupujemo batice, rockskamo. 15 uzimo, a nema. Imam 2, potrošio sam na Igram. Sad vidimo kakva je. Bacite like zato što smo ih kupili. Ne, subscribe-ovajte me. A like bacite ako prestiknemo rekord, ja mislim da neće. I da, mi igramo ovdje. I joj, to. I da, igram... Ja snimam na sred. Vi ćete ovo tek... Znači sutra je četvrtak. Vi ćete ovo tek za četvrtkom vidjeti, izvinite. Ali petkom idemo sad u grad. Zato da tata mi nije mogao da me vozi zato što je bio bolest. I da... I letos renoviramo sobu moju, ne kuću. Kuhinju smo već jednom renovirali. Ono pločice, imamo i podnjo grejanje, bože dragi. I ona rerna. Rerna ide normalno onako na ono što se vrti. Ali plata ide na tač. Šta sad? Možda i vi imate. Oni koji imaju platu za na tač, da baci u like. Ako su već bacili pre, onda briga me. Onda ne morate. Samo oni koji su bacili like ne morate, ali vi koji niste. I oni koji nemaju na tač, subscribe-ovajte me i onda ćete dobiti. Šalim se, lažemo. To je laž, nemojte to. Nemojte se pustiti prevariti tako lako, imam onog Veljka, se znate. 100% neka igra sa mnom, uvek. E da, baš on. On bre, kad mu kaže YouTuber baci mi like, on odmah like. I pre nego što kaže, kad kaže baci, on već uradi like. On like radi, svaki njegov od ovog brzo za YouTubera. Ne sad da doći druge YouTubere, nego od Veljka. On nije se drugi. Pa da, drugi YouTubere, ali ne mislim, ne, nego onako, ja mislim, ne, da neću nekoga da uvredim sada. Veljko je glup. Ako ovo sad neki gleda koji se zove Veljko, ne mislim tebe. Wow! Ow! Hello! I feel good. So good, so good, I feel. Bob. Igramo još jednu partu i da... Sada batice. Da, šta još da kažem? Biće neke snimke onako na laptopu.
I bit ću što snimam sad na telefon. Tako ću na laptop. Ne da snimam sa telefonom, nego s kim. Me ti sad zezaš. O, matori, to batice, rokaj, pare. Ne, ovdje ništa. Da upgradeujemo, ide to, neću. En magnet. Jova, tak, ajde, neću. Ajde, vak. Ajde, ne može sranje. Šta ćemo sad? Ajde, igramo. Možda ćemo sad jetpack, backpack, ruksak, backpack. Dora. Možda neko od vas zna taj crtač, Dora. Backpack, ruksak, backpack. Ovo je sad zadnja i ovo, ako se brzo završim, igramo ponovno. Igramo. Ali ja onda zapravo zadnjim. Ne, ja idiot. Ste vi vidjeli tamo bila vetrenjač? Vetrenjač. Bom. Motori, šta je? Matori. To batice. To. Pare. Sad sam uhvatio ovu vetrenjaču. I da, malo prije sad sam učutit zato što sam se koncentri. Ajoj. I da, u zadnjem snimku nam se muzika pokvarila. Sad se opet popravila. Gledaj, čujte.
najviše, ja ću za tebe samo 8 videa napraviti. Ne 8.000. Ne pišite u komentaru da ako to pišete, bit ćete vi ko je vama otac. Bit ćete vi otac. Ja mogu da sam javno. Zamislite da sam javno. Ja vidit ćete vi ako ne napišete. Vidit ćete vi. Scheiße. Ajmo voda. Uređemo. Ali opet, ajde. Novi rekorde. Ja nisam ni vero. Novi Šta? Šta? Ja ne verujem. Ja dalje ne verujem. Ujoj. Matori. Ajde, bacite subscribe za novi. Na kraju novi rekord. Bacite subscribe. Subscribe vam kažem. I lajka. I napišite u komentar ono ne. I napišite ako imate veći skoro od ovog. Napišite koliko ima. Ali da ne lažete. Znam ja kad lažete. S rečima. Ne. Nije s rečima, nego slovima. Ćao.